Odbojkašice Jedinstva u trećem kolu Superlige Srbije igraju utakmicu protiv ekipe UBA na njihovom terenu. Sremice su, kao i odbojkašice UBA, u proteklom periodu u okviru lige odigrale dve utakmice i zabeležile dve pobede, a na prijateljskom turniru Staropazovčanke su trijumfovale nad pomenutom ekipom te odnele prvo mesto na istom. UB je aktuelni šampion, tako da određeni respekt ka tome postoji, ali ukoliko mi budemo disciplinovani što se tiče određenih zadataka i početnih pozicija koje dobijemo od trenera, mislim da možemo bez problema da igramo sa tako iskusnom i starijom ekipom kao što je UB. Odbojkašice UBA, aktuelne šampionke, igrale su u prethodnih 7 dana 3 utakmice, jednu u domaćem takmičenju i dve u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Da li je to prednost za Jedinstvo ili ne? Smatram da nisu morali mnogo da se napregnu, mnogo da se potroše utakmice pobede. Jer kada negde nešto daješ sebe 100, 110, 120%, tada i napreduješ. Znači kontinuitet odigravanja utakmica, znači utakmice, ali ne smatram da će da podignu kroz te utakmice svoj nivo igre, osim da imaju samo malo veći broj ponavljanja. Jer, kažem još jednom, Jedinstvo iz Brčkog, čast njima što kao prvaci RS-a, igraju kvalifikacije za Ligu šampiona, ali nisu konkurentan protivnik bili ekipi, našoj srpskoj ekipi, ekipi UBA. Na samom kraju Caković dodaje da je izuzetno zadovoljan odnosom koje devojke pokazuju na samim treninzima. Meni najviše znači i ono što ja moram puta da kažem je da sam ja zadovoljan, prvi put javno kažem kako moja ekipa trenira, rade sve na 100% i kada tako rade, ja očekujem i dobro sutra odigram, jer postoji jedno prosto pravilo kako treniraš, tako igraš. Ne može se trenira lagano, ne može se trenira racionalno, a kad dođe utakmica kaže, e sad ću ja danas da zaprem i ja ću pobijem. Nemaš. Kako treniraš, tako igraš, ko trenira sa puno grešaka, igra sa puno grešaka i ja sam i skoro rekao kad smo počinjali ove pripreme igračicama, ako vi radite 100%, 110%, ja nikad ništa neću zameriti, pobedili mi ili ne do Boga izgubili, ja ću da kažem to je naš maksimum i uvek ćemo da izađemo iz sale zadovoljni. Treniramo dobro, mogu da konstatujem da iz dana u dan sve bolje i bolje treniramo, zadovoljan sam kakav one odnos imaju, kakav im je pristup, kako im je zalaganje, sa kojom koncentracijom rade i zadovoljan sam mojim ljudima iz stručnog štaba. Konkretno mislim na moja dva asistenta koji je svaki dan ovde sa mnom, na Marka Nikolića i Strahinju Kuborovića, on ima isto veliki doprinos. I smatram da iz dana u dan rastemo, da ćemo mi iz dana u dan i kako sezona bude odmicala biti sve bolje i bolje. Utakmica se igra u subotu u sportskoj hali UB sa početkom u 19 časova.